dobri ljudi, prijatelji i neprijatelji, dobrodošli u još jedan podcast Katarza. Hvala vam svima koji ste zapratili ovaj kanal i hvala vama koji ćete tek da ga zapratite. Jedino što možete od toga da dobijete moja večna zahvalnost, a možda i nešto saznate novo, jer ovde su ljudi koji ostavljaju duboke tragove i bave se stvarima koje vole. Moj današnji gost, Danilo Crnogorac, inženjer audio zvuka i profesor u muzičkoj školi Kragujevac. Zdravo, Danilo. Hvala na pozivu, drago mi je da sam ovde. Prvi put kao učesnik nekog podcasta, jer imam iza sebe mnogo podcasta koje sam montirao, čistio za druge, ali nikad nisam ja bio gost u podcastu. Kako je, profesore, kakvu mi ocenu dobijamo kao podcast od tebe? Pa reći ću naše... da se sve završi. Ovo što je bilo do sad je savršeno. Hvala ti. A i preslušao sam sve epizode do sada tvog podcasta i sve je bez greške. Znači, na pravom smo putu, to je bitno. Zamerku, da, i odlični su bili i gosti, i teme. Podcaste koje sam ja radio su bili u Americi, da, snimani, gde je verovatno ta produkcija najbolja na svetu, i dosta sam ja tu naučio kako se radi i što se tiče snimanja i produkcije i promocije posle toga, tako da uopšte se podcast Katarza uopšte ne zaostaje za tim stranim podcastima, ajde da kažem, koji su nešto gde teži naša domaća produkcija. Oni verovatno imaju veće budžete nego mi ovde radimo, još uvek smo na nekom nivou entuzijazma i ono, na početku, jeste, da kažem. Jeste, i koliko sam ja primetio, mnogo više tih podcasta se samo sluša i pravljeni su samo kao audio. Kao audio. Kao zvuk, i da se sluša na SoundCloudu, Spotifyu, iTunesu. Imaju oni bukvalno neke streaming servise samo za podcaste i tu se šalje. I jedan podcast što sam ja radio nije imao sliku. A radio sam preko 200 epizoda sigurno. A kod nas, koliko primećujem, 90% podcasta snima se za YouTube ili gde već. Znači da ima sliku. To je sad verovatno taj neki trending, da. Da. Video. Mada ima par podcasta domaći koje ja pratim, imaju samo zvuk, ali vidim da je mnogo popularnije da to bude više neka televizijska emisija, televizijska forma, nego radijska forma, što je osnova podcasta, koliko sam makar ja pratio od početka toga. Kakav je neki tvoj početak, da kažemo, pre nego što si ušao u industriju tu filmsku i uopšte u taj audio dizajn i kreiranje tih baza podataka, audio zvukova? Kako si krenuo? Prvo si završio školovanjem, ti si inženjer zvuka, ali tako, to je neko ono kao moje početak. Zvanje prvo za osnovne studije je, ja sam završio snimanje i dizajn zvuka na Fakultetu dramskih umetnosti i zvanje je bilo diplomirani, sad kako to, imao je duži neki naziv, ali diplomirani, snimatelj, dizajner zvuka, ne mogu sad u trenutku spraviti, kažem da se setim kako to je bio pun naziv. Onda master studije u Kragujevcu, muziku, medijima, doktorski studij u Novom Sadu, gde sam u stvari doktor dramskih i audiovizualnih umetnosti sad, ali vezano za zvuk, to su bile osnovne studije. I zaposlen si u našoj muzičkoj školi. Radim u muzičkoj školi, imam i moju firmu privatnu za rad na filmovima, serijama, igricama. Snimam, najviše trenutno snimam zvučne efekte, arhivu pravim za mene ili za druge filmove, ovo što ja radim ili za neke druge filmove, tako da snimam sve moguće automobile, mašine, atmosfere, životinje. Tvoj film Svašta. Mikroritmovi našao se na našem festivalu, KG Film Festivalu u Kragujevcu, ali on je u stvari bio tvoj doktorski rad. Doktorski tako? Projekat, kakav je njegov put tog filma i da li si slao na još neke festivali i kakav je uspeh napravio? Pored ovog u Kragujevcu bio je do sada na 11 festivala, odnosno bilo je do sad na 9, a bit će na još 2. Znači 11 selekcije ima za sad. Ima jednu nagradu za najbolji debitanski film u Indiji.
dva polufinala u Americi i u Moldaviji i još je prikazan nekoliko puta u Srbiji, bio je u Hrvatskoj, u Venecueli, Brazilu, Kanadi. Baš onako sve, da, svetska neka, da, što kaže, broj festivala nije samo domaće, da, domaći, da, festivali, osim KG Film Festival, je li tako, u Kragovicu? Pa, ja ne znam da li ima još neki festival koji podržava umetnike koji prave takve filmove kao što si ti napravio. U Srbiji je bio, pored Kragovica, u Prokuplju, u Beogradu i u Novom Sadu. Znači, samo 4 od tih 11 su u Srbiji. A konkurisao sam sigurno na mnogo više u Srbiji, naravno, samo što nije prošao. Ok, specifičan je, to je nemi dokumentarni film, ne može baš da prođe. Može da prođe u selekciji, recimo, ali... recimo tih kratkih filmova uopšte, jer on je i kratki film, tako? Da. I sad, da, taj eksperimentalni film, postoje festivali koji se bave samo eksperimentalnim filmovima. Da. Da li je to put koji si ti hteo, da napraviš eksperimentalni film, ili uopšte nisi razmišljao kakav će film da ispadne, baš si se bavio doktorskim tim radom, nisi razmišljao o festivalima? Nisam razmišljao po festivalima, imao sam ideju, kad završim film, ajde da probam, i smatrao sam da će uspeh biti ako prođe 10 selekcija. To sam, evo, juče prešao sa 11. To. Tako da sam ostvario uspeh koji sam zacrtao i sad sve preko toga je fantastično. Ali kada sam snimao film, pošto je moja tema bio savremeni nemi film, i prvo je bila ideja da se snimi igrani film, ali nije postojao budžet nikakav od strane fakulteta, ja sam nisam mogao da finansiram snimanje filma, i u stvari ono što sam mogao je da finansiram kratki dokumentarni film, ne igrani film. I tako da sam sa te prve ideje da to bude igrani film brzo prešao na ovo, znači odustao od igranog filma, prešao na dokumentarni film, i sad kako da napravim dokumentarni film, a da bude zvučno zanimljiv, da isprati tu temu savremenog nemog filma. Kad kažem nem, znači da nema verbalni zvuk, ali ima muziku, ima zvučne efekte, ima atmosfere, to sve postoji u filmu, samo nema izgovorenu reč. I kao šta da se snimi dokumentarno, a da zvučno bude zanimljivo, i pošto ja imam neku kolekciju stare audio tehnike, imam gramofone, magnetofone, radioaparate, i onda dok sam to nabavljao, sam upoznao druge kolekcionare što skupljaju neke druge stvari, i onda sam gledao te njihove kolekcije koje su zvučno zanimljive, šta tu ima. Pa sam našao, u filmu je završilo 8 kolekcija, našao sam Kinder jaja, igračkice u stvari, koje prave neke mehaničke zvuke, bicikle, motore, kasice, prasice i tako dalje. 8 kolekcija je snimljeno, bila je ideja da bude 25, zbog korone smo snimili samo 8, i posle već nisam mogao da sačekam da se to završi, jer sam imao rok i na fakultetu. Pa posle kad gledam, pošto sam na kraju morao opet zbog korone ja da montiram, što opet nije moja profesija i nešto čime se inače bavim, pošto sam ja montirao i sliku, onda razmišljam, dobro da ih je bilo 8, kako bi se snašao da ih je bilo više. Ali na kraju zadovoljan sam kako je to ispalo, i mislim da je, eto, ako gledam te selekcije koje je prošlo, i drugima zanimljivo. Meni je bila ideja da zvukom zadržim pažnju publike. Jer publika je navikla na filmove koji su dijaloški, gde su, dakle, izgovorene reči, i dokumentarni. Uglavnom su dokumentarni filmovi rađeni po toj nekoj televizijskoj formi, gde akteri pričaju, sad ako su kolekcionari, oni treba da pričaju zašto to rade, šta vole, šta skupljaju, uopšte kako su počeli, da, šta se tu a daje. Moja ideja je bila da u stvari tu priču ispričaju te njihove kolekcije. Sad nije moglo bilo šta da budu u kolekciji, nisu mogli da budu markice, novac, salvete i to što se najviše skuplja, nego nešto što pravi neki mehanički ili električni zvuk. I zadovoljan sam kako je to ispalo na kraju, eto,
ta nagrada i ostale selekcije potvrđuju da je se i drugim ljudima sviđa. A i čuo sam, eto, komentare od nekih ljudi koji su videli film da je to na kraju ispalo kako treba. Da nastavljam da prijavljujem film na druge festivale, pa nek vide ljudi, nek nek se nemi film gleda iz neke druge perspektive, jer ono što je nekada bio nemi film na početku pre 100-120 godina i ovo što je sad moderni nemi film nije isto, pa nek dožive to, tu filmsku magiju na neki drugi način. Ako može, ne mora mojim film, nekim drugim, ali ne, stvarno fantastičnih. Tvoj film će sigurno, ovaj film će sigurno da bude inspiracija za neke nezavisne autore filmova koji žele da naprave neki sličan projekat, eksperimentalan, i naravno ovde dolaze ljudi koji su inspiraciji, koji mogu da pokažu da mogu stvari da se radi na neki drugi način, da, ili bar da otkriju malo kako se te stvari radi. A ti, pošto si u industriji, šta misliš, taj nezavisni film, kakva je njegova budućnost? Da li je mnogo sve otišlo u neku komercijalizaciju i u stvari da li, a ili je pitanje da li izlazi polako iz tih komercijalnih i propagandskih okvira kinematografije? Pošto ti radiš i sa... Ne bavim se toliko produkcijom da bi mogo to da kažem. Ono što ja vidim, makar kod nas, bioskopi žive od komercijalnih filmova, od blockbustera. Retko kad tu prođe neki autorski film, i ako prođe, njegovo prikazivanje je mnogo kratko. Meni se desilo par puta da je bio tako neki nekomercijalan film na repertoaru, i ako nisam u toj prvoj nedelji otišao da ga vidim zbog nekih obaveza, kad sam hteo iduće nedelje, on već je skinut sa repertoara. Dok, ne znam, superheroji se puštaju po 3-4 meseca, jer da, to privlači ljudi. Koja bi bila neka, da kažemo, satisfakcija tih filmadžija koji kreću, jer oni sigurno neće moći da urade neki visokobudžetni film na početku svoje karijere, i pa šta bi bio neki light motiv? Više ta neka umetnička vrednost to, nego zarad. Ali ne mislim da na taj način ne mogu kasnije da urade i neki komercijalni film pa da zarade, jer znam, čitao sam da postoji dosta režisera koji snimaju komercijalni film samo da bi zaradili novac koji mogu da ulože u autorski film, jer je to ono što njih ispunjava. Ono što rade komercijalni film, to je jer moraju od nečeg da žive i jer moraju nešto da zarade što će da posle iskoriste da finansiraju to što oni u stvari žele. Čime hoće da ih pamte po tome, a ne da ih pamte po tom nekom Spider-Manu ili čemu već. Da li si upoznao dosta svojih kolega tokom rada? Da li znaš još ljudi koji se bave tim čime se ti baviš? Da. Dosta, konkretno za zvuk. Malte ne znam sve. Ne mislim. Ali generalno ovako. Generalno u celom svetu. Ono, ti si postprodukciju radio. To sam htio da te pitam. Znači, znaš i ljude, što kaže, preko, koji se bavaju ti malo zmijenom. Više ja radim sa stranim klijentima nego sa domaćim. Posebno od kad je krenula korona. Mislim, ajde, sad smo prošli to, ali vidim i ostale kolege, nije to na onom nivou kao što je bilo pre. Kod nas se sad mnogo snimaju serije, pa i filmovi koji se snimaju tako da, ajde, to posle da dosnimimo, da premontiramo, da bude film za bioskop, a posle ću stvari da bude serija. I vidi se za mnogo filmova da su premontirane serije. Ono, ima rupe u priči, skokovi neki nelogični, baš zato što su pokušavali da nešto što traje 10 epizoda po sat vremena, nešto što traje 10 sati, da skrate u sat i po. Pa da je to na kraju neuspeh. Kakva situacija kod njih što se tiče posla uopšte, da li oni imaju kao i mi tih problema sa budžetima, i kako se dovijaju, na koje načine tvoje, mislim, kolegi iz audio departmenta, da kažemo? Pa, znaš kako, u principu mi ne finansiramo sami projekte, nego produkcija. To je sve dogovor, znači, kolike će da budu honorari.
sad mi sami nešto da, da za sebe ulažemo u to, ulažemo u opremu, to najviše. To si malo pre pomenuo da imaš profesionalne snimače, to jest dobru opremu, vremenom si naravno nadograđivao sve to. Šta je potrebno za početak neke, evo, neko želi da se bavi time što si, da snimi zvuk za neki film ili dokumentarac ili podcast? Da. Šta je ono osnovno što mora da ima od početka? Pa, prvo mora da ima neko teorijsko znanje. Znači, mora dobro da prouči. Ako nema neku knjigu ili nešto odakle će da nauči, onda mora da vidi kako drugi to rade, pa da smisli da on to može. E, onda da krene u realizaciju od tehnike, snimač, mikrofon i prostorija. Mnogo bitno. Znači, ne može da se snima bilo gde. Zbog akustike, zbog prevelike reverberacije, to može da zvuči loše. Sad, postoje naravno alati koji to mogu malo da ispeglaju da zvuči bolje, ali mnogo je lakše ako u startu snimiš da zvuči dobro, ako imaš prostor, ako imaš mogućnost da to snimiš u nekom studiju ili da adaptiraš prostoriju da se ta reverberacija što više smanji, da sirov zvuk zvuči dobro, ili što bolje može, jer koliko god ti peglao to posle, to ne može da dostigne nivo dobro snimljenog zvuka. Jer ti kad nešto imaš dobro snimljeno, ne kažem da ne zahteva nikakav dodatan rad na obradi. Znači, da li je to kompresovanje, da li je čišćenje od šumova, parazitnih zvukova, čega već, ili montiranje, mislim, desi se u podcastu neki lapsus ili nešto, zazvoni telefon, ajde da isečemo to, pa ćemo da spojimo s ovim što ide kasnije. To se dešava, naravno, posebno u tim radijskima, kad se radi sa slikom, onda se malo više to primeti, ako je sečeno, ako je zvuk samo bez slike, može nekom ko se bavi time da bude primetno, inače ovako teško. I mi se trudimo da bude neprimetno, naravno. E sad, šta je potrebno? Ima pristupačnih i snimača i mikrofona, čak ne mora i snimač, može direktno kompjuter da se snima, i kvalitet tih jeftinijih modela je sve bolji i bolji. Znači, stvarno za neku simboličnu cenu možeš da kupiš pristojnu opremu. Sada neću da zalazim u to, koliko nešto košta, zavisi. Ne, ali kažem koliko para treba da dam da bi nešto kupio. Pa zavisi koliki ti je budžet. To. Ali stvarno za neku simboličnu cenu može da se kupi pristojan mikrofon ili neki snimač dodatno, ili da se ide u kompjuter direktno i da to zvuči dobro. Znači, danas to je znači neki start, ono. Da. Tako da treba malo se raspitati koji mikrofoni su dobri za snimanje glasa ili konkretno za podcast, jer mikrofona ima raznih modela, raznih karakteristika i svaki je dobar za nešto drugo. Ja kući imam 11 mikrofona i neke koristim samo u jednoj situaciji, tačno znam kad ću da uzem ovaj i ni za što drugo ga ne koristim, ali kad snimam nešto sa njim, on je za to najbolji i neću da uzem neki drugi. E sad, to je ono... Martina Scorsese su pitali koja je najbolja kamera, on je rekao onu koju imaš. Pa da. Ti iskoristiš to tako i sa mikrofonima, verovatno, ako može. Naravno, ja sam krenuo od jednog mikrofona. To je to. I radio sve sa njim. Pa onda, malo po malo... Rekao si da je preduslov svega znanje nekog. Gde ljudi, mnogi filmadži, mnogi reditelji svetskog kalibra koji zarađuju milioni, prave fantastične filmove, nemaju to neko akademsko zvanje i nisu akademski umetnici. Da li to znači i za ovaj departman, da ne moraju ljudi da imaju to taj neki audio dizajn fakultet, ali ako već žele da naprave neko znanje, gde mogu da ga nađu ako nije to na fakultetu? Pa... Da li ti držiš neke kurseve, recimo, toga? Ne. Osim što predeš u... Ne. Ali postoji kurseva na internetu. Postoji ovako škola.
Pa bukvalno za sve sektore, i za kameru, i za montažu, i za produkciju, i za zvuk, naravno. I za režiju, naravno. Režiju, da, pa i glumu, ima škola glume. Ovaj, može da se završi preko interneta, može da se ode na časove škole, ima i ovaj, kod nas u Kragujevcu tih nekih kurseva, online je dostupno i na srpskom, i na engleskom, na drugim jezicima. Sad, ti sertifikati koji se dobiju, mislim da su manje važni koliko znanje koje se stekne u toku kursa, jer u ovom našem poslu, a ja kažem u toj filmskoj ili televizijskoj radioprodukciji, mislim da je poslodavcu mnogo bolje kako ćeš ti da uradiš nešto, da li ti to možeš da uradiš, nego da li imaš neki papir na kome piše to i to. Jer ima ljudi koji imaju papir, ali ne znaju to da urade. I ljudi koji nemaju papire, a mislim, diplome, a namjerno kažem papir, zato što ne mogu ni sve diplome da se vrednuju na isti način. Tako. Ovaj, kažem, ima gomila ljudi koji nemaju nikakvo zvanje, nikakvu diplomu, nikakav završen kurs, a njihovo i teorijsko i praktično znanje i njihove sposobnosti su na vrhunskom nivou, da, naravno. Kaži mi, praksa je isto veoma bitna. Probaš jedno, probaš drugo i onda dođe ona rečenica, na budžet ćemo to u montaži, tako. Neke stvari koje ja radim kada sam prvo počeo da radim, evo recimo automobile kad snimam za neki film i onda snimim kompletno sve za arhivu, ceo auto, kad sam počinjao to da radim, trebalo mi je preko 3 sata da snimim jedan auto i jedno 8-9 sati da posle u montaži to čistim, sečem, montiram, a sad mogu za sat, sat i 15 minuta isto to da snimim i da potrošim možda 4-5 sati za montažu, duplo manje. 3 puta manje vremena za snimanje i duplo manje vremena za montažu. Ali, naravno, 11 mikrofona i 1 mikrofon, to odmah znači duže vreme, pa onda kad radiš ovaj, u postprodukciji, vidiš, e, trebalo bi prvo uradim ovo, prvo onda ide ovo, pa ovako i... Već si napravio neki sistem rada koji, znači, koji ti ono... Znači, neki template spremiš unapred koji će da ti olakša posao, da ubrza posao, i to je ono što ti rekao, praksa, koliko znači, vremenski znači mnogo. Da. A posle, znači, vreme je novac, tako da onda ti je sve jasno. Ti si se ovaj, malo pre, neću da kažem, pohvalio, ali mogu sigurno da kažem da si jedan od ljudi koji imaju najveću kolekciju audio zvuka, ali tako? Koliko, zvučnih efekata, zvučnih efekata i uopšte, koliko, koji je to broj, ako možeš da... Iz montiranih gotovih ima preko 10.000, a snimljenih, nemontiranih još, pa imaju sigurno još 4-5 hiljada. Znači, koji stoje i čekaju. To ovaj, su bukvalno ljudi koji dođu i žele zvuk bilo čega, mogu tebi da se obrate, ali tako? Pa, šta ima sve tu? Imam snimljene u arhivi automobile, motore, atmosfere, životinje, razne mašine, ono, kućne, industrijske. Specijalne zvučne efekte imaš, verovatno, i to. Imam i to, znači nešto što je, ovo su zvučni efekti onako izvorni, kao source zvučni efekti, imam i neke dizajnirane, to se pravi, mislim, ne mogu sad da snimim svemirski brod, ali mogu da snimim više stvari koje ću slojevima da napravim da zvuči kao to. I sad, ne znam, Marsovac ili zombi i slično. Znači, imam druge neke zvuke od kojih ću da napravim taj dizajnirani zvučni efekat. Imam nešto i to što sam radio, ali uglavnom se ja bavim snimanjem tih realnih zvukova koji posle mogu da se iskoriste za nešto dizajnirano ili realno da bude to što jeste. Znači, ako snimam jedan auto, da on bude posle iskorišćen za to. Ali ne znači da zvuk motora nekog starog auta ne može da posluži za pravljenje nečeg drugog. Da li svemirskog broda, da li... Ljudi, kad bi te potražili, mašine, kad bi te potražili na IMDb-u, videli bi da imaš ispod tvog imena 155 i više naslova. Da. Sa kim si sve sarađivao, ako možeš nešto da izvodiš onako što bi ti bilo, onako da kaže, ovo je super, što imam, i bilo mi je super. Više imam klijenata iz inostranstva nego kod nas. Sad
izdvojio bih najviše, produkcija se zove Rot i sa njima najviše radim i to su uglavnom kratki horror filmovi. Alexander Henderson je tu čovjek za sve, i režija, i snimanje, i produkcija. Sa njim sam uradio 20-30 filmova sigurno. Radili smo 3 dugometražna filma, ostalo su kratki. I izdvojio bih Stefana Teofilovića, koji je iz Kragujevca, sa kojim sam isto radio 5 ili 6 filmova. Da su to ono kao više sad prijatelji nego ovaj saradnici sa kojima se stalno ovaj čujem i idem iz jednog projekta u sledeći, da, i uvek saradni, se vraćamo da, da, na zajedničku saradnju. A koji je onako najuspešniji projekat, ne za tebe, nego uopšte u toj nekoj najvisokobudžetniji, koji je najbolje prošao, onako najpoznatiji? To je film jednog australijskog režisera koji je snimao dokumentarni film o trgovini ljudima u Vijetnamu i o jednoj devojčici koja je prodata, bukvalno prodata od strane svoje porodice iz Vijetnama u Kinu, u nekoj kineskoj porodici, da bi nju udali za njihovog sina. Mislim, ovako mi sad kad to slušamo je potpuno bizarno i neverovatno, ali to se dešava i on je bukvalno snimao posle toga, on je pratio tu devojčicu i koja je posle pobegla, intervju radio sa njom i snimao na ulici kako ono, staje skuter, uzimaju dete, stavljaju mu kesu na glavu i odvode dalje. A drugi ljude prolaze i ništa. Znači, to je u Vijetnamu svakodnevica. To je bila i verovatno izrežirana scena ili... Pa, je stvarno, ne znam, uhvatio moment. Ja koliko sam video, ne znam, meni je delovalo stvarno realistično i on mi je rekao, pričao mi je, mi smo u Kragujevcu snimali naraciju za taj film. On je putovao po Evropi, išao iz jedne zemlje u drugu i radio drugačije stvari. U jednoj zemlji radio, mislim u Slovačkoj da je radio muziku, onda išao u Mađarsku, tamo radio korekciju slike, color korekciju, onda je došao u Srbiju, u Kragujevcu, ovde smo snimali naraciju, posle dalje šta je sve išao, znači bukvalno ceo svet je proputovao da bi uradio taj film do kraja, a i smatram njega da je najuspešniji, jer stvarno imao fantastičnu ovaj, festivalsku ovaj, mnogo festivala je prošao i mnogo nagrade je pokupio i čujem se sa njim i sad ponekad on je napisao posle i knjigu o tome, o toj trgovini ljudima i još o samoj produkciji filma, kako je to izgledalo. Ima i blog koji to prati i danas, tako da je to nešto što je onako, kad sam odgledao film na kraju, jer sam snimao naraciju dok još nisam znao tačno šta se radi i dok sam samo slušao o čemu priča, bio sam onako zapaljen kao šta je ovo, a onda kad sam vidio i sliku na kraju kad je film bio gotov, to je tek bilo šok onako. I eto, prepoznali su drugi festivali, baš nekoliko poznatih filmskih festivala svetskih, onako sa nekim renomeom. Tako da je to nešto što bi se eto pohvalio sa tim, da je to neki najveći projekat na kojem sam radio do sad. A na čemu sada radiš trenutno? Rekao si mi da ti fale da. Neki, da li neko može da pomogne, skupljaš neke nove zvukove? Da, pa evo imam želju da snimim sve zastavljene automobile uz arhivu, da to sačuvam i pri kraju sam, imam još 3 modela koje treba da snimim da to završim i radim jedan kratki film upravo sa Stefanom, malo pre sam ga pomenuo. Tako da to su aktuelni projekti, montiram neke audio knjige, podcaste trenutno ne radim, trenutno samo učestvujem po da, podcastima, to trenutno ne montiram, radio sam crtaće, radio sam serije, filmove,
indijske serije sam radio, to je bilo najbolje da se radi. Šta si tu radio? Malte ne ništa, oni se samo gledaju. Kao ti ja, samo gledaju i zvuk ima minimalno, a plaća se isto kao da se radi standardno, ono, tako da je to je bio najbolji posao. poveži me sa tim indicima da i ja ništa ne radim. Da. Šalim se, a koji ti modeli fale? Da li možda neko od gledalaca? Tražim Floridu, to je ona prva verzija, imam onu Floridu In, tražim prvu Floridu, osnovnu, Juga imam onog starog, treba mi onaj novi sa Peugeotovim motorom, Coraline L, i 101, onaj prvi sa okruglim farovima. Komfor. Pa da, imali su Komfor i Mediteran, to su bile te prve verzije. A imamo u skalu noviju, koja je, ima drugačije malo zvuk, mislim, ona se pravila, auto se pravio, ne znam, 40 godina, ako ne više, tako da ovi novi iz 21. veka ne zvuče isto kao oni stariji, tu bilo je nekih promjena, tako da još ta tri pa se kompletirao, znači imam noviju Floridu, imam starijeg Juga, Fiću, Tristaća i skalu. Znači neko ako ima neki model od ovih automobila, da se javi, napravit ćete super stranju, da sačuvate od zaborava bar zvuk. Pa da. Slika je verovatno negde već sačuvana, imaju ljudi fotke. Pa sad pravi ove 3D automobile, koje gledo Tomu, vidio je 3D Tristaća, znači nisu snimili pravog, nego ide 3D Tristać preko Brankovog mosta. Ja, znači, da, si učestvovao ti u nekim domaćim poznatim filmovima, da kažem. Ja sam od domaćih sam radio samo kratke filmove i dokumentarne filmove, ovo komercijalno nisam radio ništa, za sad. Pa, bit će možda prilike. A misliš da nema nikakve razlike u radu tih zapadnih, da kažem zapadnih, tih velikih produkcija i manjih produkcija? Sistem rada, snimanja zvuka, ti pristupaš isto, ili tako? Bilo pa, to manje? Da, pristupam isto, ali su strane produkcije mnogo ozbiljnije. Što znači biti ozbiljnija produkcija, osim imati više para? Pa, nije to ni tolika razlika u novcu. Mnogo je više pristup tome profesionalni. Radi se po nekom planu koji je osmišljen unapred sa razumevanjem. Znači, radio sam neki dokumentarni film u Beogradu, smo snimali, produkcija je britanska i došli su snimatelji i režiser iz Londona i recimo dobio sam neke u ugovoru dobio sam još neka uputstva koja nikad nisam vidio kod nas, onda stvari o kojima su razmišljali, tipa lokacije gde se ide, da li je opasno, da li postoji opasnost od požara, od divljih životinja i tako neke stvari koje nikad nisam vidio kod nas. Možda neke ozbiljnije produkcije i kod nas to rade, da ja nisam radio sa njima, ne kažem, ali sve što sam vidio kod nas i kad sam pričao sa kolegama i oni su bili kao šta je to. Ali to rade. Snimao sam isto kanadska produkcija u Srbiji, eto ta australijska, i mnogo se temeljnije pristupa pripremi, jer posle snimanje ide glatko i tačno se napravi plan šta će da se radi, gde će da se ide, koliko će to da traje, i to bude na kraju stvarno tako. Mala su odstupanja kod nas odstupanja, kod nas je sve ono, kod nas je sve, snaći ćemo se lako. Idemo pa šta bude, kao nismo stigli danas, ma nemo veze, sutra, a snimajući dan košta mnogo, da. Ti ako ne stigneš to danas pa kao odloži za sutra, ti plaćaš celu ekipu, dodatnu dnevnicu, zakup lokacije, catering, mnoge stvari. E sad, kod nas se to i progleda kroz prste i kao, ma dobro, ajde, nebitno, kao, dva dana za jedan ne može da proći. A si imao prilike da ideš na neke inostrane lokacije? Snimao sam u Hrvatskoj i Crnoj Gori filmove i u Srbiji, nisam ništa drugo od inostranstva posetio za snimanja, a nisam ni za festivale, jer uglavnom jave 2-3 dana pre festivala da je film selektovan. Tako da, recimo, ovaj festival u Venecueli su mi rekli, sutra će da budemo u programu. Tako da i da sam hteo, ne bi mogao da odem nikako.
Mi smo ti na vreme javili, pa si došao kod nas. Hvala ti što si doveo svoje učenike koji su bili isto gosti festivala, to je bilo... Nema na čemu i do godine nadam se da će isto da bude. I pričali smo posle toma na času i sutradan, svidelo im se i bilo je kao što ovo nema češće u gradu. A reci mi, njima interesantno. Kad ljudi kažu audio dizajn, mnogi koji ne znaju misle da je to onaj tonac u studiju, muzičari, čovjek koji snima pesme. Da li ti imaš iskustva neko sa snimanjem muzike, da nije za film, nego da je baš onako audio, neki zapis? Imam iskustva, ne toliko. Ja sam uopšte došao do ovoga što sad radim tako što sam radio produkciju elektronske muzike još kao tinejdžer. I kad sam upisivao fakultet, meni je bila ideja da naučim što više o toj obradi zvuka da bi to mogao da primenim na muzičku produkciju. Međutim, onda sam upoznao eto film na neki potpuno drugačiji način, zvuk za film i snimanje i postprodukciju, i zavolao to mnogo više nego muzičku produkciju, tako da imam nekog iskustva, ali ne toliko, jer sam se mnogo više okrenuo ka filmovima, serijama, pa i video igrama. Radio sam par, uglavnom za telefone, igrice. Kako je to proces, kažeš, za telefone? Industrija. Koji je deo tvog posla, osim tih specijalnih efekata? Pa, do sad sam radio samo to. Znači, ja dobijem igricu kao neku demo verziju gotovu, dizajnirano, bez ičega. I kao, hoću da mi se čuje to i to. Možda imaju neku referencu. Recimo, radio sam jednu igricu, ne znam to kako se tačno zove, bila je vrlo popularna, da ti se ponude slova i ti onda povezuješ prstom slova da napraviš reč. Dobro. Kao neka osmosmerka, ali nije to, ne znam da li se zvao nešto words ili tako, nije ni važno, ali to je to, ponuditi 8 slova i što više reči treba da spojiš. I ja sam radio iransku verziju, znači na persijskom jeziku. I slova su bila, nemam pojma koja, ali... Kako si uspio njihova, da. Pa ništa, meni su dali kao... Nemo si vjerojatno smernice... Referenca je bila ta popularna igrica. I kao, hoćemo zvuk kad povlačiš prst, hoćemo zvuk kad dobiješ reč, hoćemo zvuk kad, ne znam, dostigneš bonus poena, i onda ajde sad da osmislim, vidim kako to zvuči tu, u nekim drugim sličnim igricama, i ajde sad da napravim nešto, ne isto, naravno, ne ni da bude slično, ali da bude, da se dostigne taj efekat, znači da kad dobiješ bonus, da sve... Da bude, sve trešti da bi se ti obradovao, jer to treba, u stvari zvuk treba da podrži taj vizuelni efekt koji ti vidiš na ekranu. Radio sam isto neke slot mašine, mislim, isto za mobilni telefon, i opet je tu bilo, jedno će da bude kad ti povlačiš, pa kad se vrte, pa kad dobiješ ili kad izgubiš, mora da bude drugačije. U principu svaki pokret i svaku promenu neku moraš zvučno da obojiš, da kažemo. Da. Tako. Jer kao što ti vidiš vizualno tu neku senzaciju, mora da bude i zvučna, jer je na taj način zanimljivo. Tako zvani zvučni nadržaj, ili tako? Da. Ima ova firma, sad ne znam kako, Nordeus ili kako beše, što radi ovaj menadžer fudbalski za telefon, oni su baš... Oni su iz Beograda i baš su onako velika firma, čak su bili sponsor nekom timu iz Premier lige u fudbalu. Firma iz Beograda? Da, Mourinho im je bio maskota. Nisam. Velika produkcija. Ništa, kontaktirat ćemo i da budu i nama. Da, ali učestvovao sam u razvijanju jedne njihove igrice. Isto je bio menadžer, ali jako, ne znam, bila verzija aktuelna 2020, mene su zvali da testiram verziju 2021. I, mislim, i pre toga, to je bilo pre 10 godina možda. I onda sam video baš kako se razvija ta igrica, i nije postojao ni jedan zvuk, ali sam video, oni su bukvalno mene pitali da testiram, i sad kad nešto uradiš, da li je bolje da... vizualno izgleda ovako ili ovako ili ovako, da li boje da bude sa leve strane, sa desne i tako dalje. I to se radi za sve te velike igrice popularne,
jer ovo je stvarno svetski popularno, ja mislim da je to najpopularniji fudbalski menadžer za mobilne telefone. I onda mi je to pomoglo posle kad sam ja radio zvuk za igrice za telefone, da vidim kako su oni razmišljali dok su to pravili, da bih ja znao kada pravim zvuk, šta treba da bude na kraju. Recimo, za tu slot mašinu, oni su mi striktno rekli, e, ovo mora da zvuči isto kao ova, jer je to emulacija neke mašine koja postoji, ono, kao fizički, da ti odeš u kazino i da povlačiš. To si mora da odeš i da je snimiš. I onda, ne, nisam mogao to, oni su zaštićeni autorski, ko je pravio to. Nego sam ja morao da napravim moje, ali da bude što sličnije onome. I to je bilo kao, e, hoćemo da zvučimo... Da zvuči... Da liči, da. Isto ovako. Da. Znači, ne može da bude isto, ali što sličnije. Šta ti je bio najteži posao? A dok je ovamo, ostale su bile, osmisli sam, ali imaš neke referencije. Šta bi mogu da kaži da ti je bio najteži zadatak, najteži posao koji si morao da odrediš? A da nije bilo, recimo, toliko lako izvodljivo da se snimi taj neki zvuk? Da li možeš da se setiš nečega da kažeš, e, ovo je baš bio zahtevan pa, posao? Pa, uvek mi je najteži da snimim... čistu atmosferu prirode, jer smo zagađeni bukom. I kad odeš u šumarice i hoćeš da snimiš ptice ili, ne znam, vetar, ti u pozadini non stop čuješ neke automobile, avione i to. Znači, cela planeta je prepuna raznoraznih mašina, da li transport, da li industrija, i mnogo je teško naći neki izolovan prostor gde možeš stvarno da čuješ samo prirodu. I da ako hoćeš da snimiš pticu ili hoćeš da snimiš neku drugu životinju ili, ne znam, lišće, vetar, da nađeš dovoljno tiho mesto da snimiš dobar zvuk, pod jedan, a pod dva da on traje. Da ja mogu da snimim atmosferu koja traje 5 minuta. Da bi snimio atmosferu 5 minuta da bude tako dobro, ja moram da snimam 20 minuta ili više. Pa svaki put kad se čuje nešto što ne valja da isečem, da spojim, da se ne primeti i tako dalje. Tako da je to trenutno... Znači, uopšte meni... te atmosfere su, što kažeš ti, prirodne, da nisu zagađene nekim drugim zvukovima, najteže da se radi. Pa eto, meni trenutno je to najveći izazov. To je lep, znaš, napolju si, u prirodi si... loviš zvuke, ali teško da dođeš do dobrog izolovanog zvuka ili ne mora da bude sad to kao konkretno, ja hoću da snimim ovu vrstu ptice i da mi se ne čuje ništa drugo. To je teško. Uglavnom će se čuje još nešto, pa to posle može u postprodukciji da se briše, da se napravi da bude taj zvuk izolovan. Ali što više radiš to čišćenje i što više radiš... degradaciju, u stvari, tih loših zvukova, ti loše utičeš i na ono što ti je potrebno. Znači, jedno bez drugog ne može. Tako da, to je najveći izazov, da prirodne zvuke, mislim, zvuke iz prirode, na to hoću da kažem. A reci mi ove... atmosfere, životinje, da to snimiš dovoljno čisto. Kada gledaš film, ili imaš profesionalnu deformaciju, da slušaš efekte, da. Ti imaš. Da, ima i moja žena sad koja je pravnik i koja nema veze sa tim, ali ono, posle 10 godina... I kakvi su ti komentari? Ona već može da prepozna, recimo, gledanjem filmova sa mnom, kad je nahsinhronizacija urađena u studiju, znači da nije snimano na setu govor, nego da su nakradno u studiju snimili. Se desi nekad da prepoznaš se... isti efekt u nekoliko filma i da kažeš... ovo je copy-paste. Ima recimo jedan, to je sad već kliše koji znamo mi kao koji se bavimo zvukom, zove se Wilhelmov vrisak i to je neki lik glumac koji je u nekom westernu tamo 60-ih glumio i ima neki taj vrisak koji, tako se zove Wilhelm Scream, glumac, ne znam kako se zove, ali tumači lik Wilhelma u tom westernu. I on je bio tako nešto karakterističan da su počeli stalno da koriste taj jedan isti, i to se vidi, ima i u Ratovima zvezda, ima i u Hobbitu i u gomili filmova,
ima i sajt neki koji bukvalno ima popis preko 1000 filmova gde je taj jedan korišćen. I čak sam gledao neki dokumentarni film o njegovoj ženi, kao žena koja ne može da gleda filmove, jer kaže, on je umro. I odavno je umro i ona ga je naživao, ne znam, 30 godina i kao, kad god pustim neki film, ja čujem mog muža tu, jer je to sad počelo mnogo da se koristi, ali i druge neke efekte mogu da prepoznam, uglavnom ako su korišćeni iz neke biblioteke koju ja poznajem, koju sam ja koristio i to, ali ovaj, mislim, ako se snima namenski za to, onda ne. A se desilo možda da prepoznaš svoj neki rad negde, da je neko negde skinuo? Nisam do sad imao priliku. Ali su mi pričali, evo, prošle nedelje jedan motor koji sam snimao će da iskoriste za reklamu, baš onu zvaničnu, za trku 24 sata Le Mansa. Što je to meni bilo kao fantastično. Sam ja snimao taj zvuk, da, motor ovde u Kragujevcu sam snimao. Pitali za to, da odobrenje ime tvoje, da. Tako to. Pa kupili su stare licencu od mene za to. Tako da kako ti ideš, ja kako ti licenciraš i kako ti... Sada da idemo u taj neki deo, da otkrivamo neke tajne. Kako ti zaštitiš svoj taj autorski rad i tu svoju bazu podataka koju imaš i tu taj neki katalog koji napraviš audio? Ja uglavnom snimam namenski ono što mi traži. Ovo što ja pravim arhivu, to je više za mene da ja imam kad koristim za svoje filmove ili da radim razmenu sa drugim kolegama. Oni znaju da ja imam automobile i motore, ja ću njima to da dam, a oni će meni da daju za uzvrat nešto što ja nemam, što nisam snimao, tako da to više tako je to razmena, ali uglavnom mene zovu namenski da mi kažu, treba nam to i to. Recimo, iz Izraela jedna firma me zvala, produkcijska kuća, tražili su da snimam boks. I imam ja jednog drugara koji ima klub, Fight Factory, kickbox, imaju i teretanu i drže klub za kickbox i onda sam zvao njega i rekao, Vojka, ne mogu da dođem da snimam, on kaže, dođi, par puta sam već išao na treninge i onda snima udaracu, džak udaracu, one njihove rukavice za kako se to već zove, ne znam. Pa ne znam, preskakanje konopca, trening, zagrevanje, sve ima neki drugačiji zvuk. Tako da uglavnom radim to. Oni mi pošalju listu i kažu, treba se snimi to i to. Tako da, u stvari, moj honorar je od toga, ne dalje od prodaje ili plasiranja, zavisi da li oni stavljaju na sajt koji će da se bavi prodajom tog efekta ili namenski snimaju za taj film, ne znam, radi se film o boksu ili serija o boksu ili igrica i ajde sad kao da se snimi to što posle može da se iskoristi za to. Tako da, uglavnom je to meni zadatak, dobijem šta treba da se snimi, a ovo što ja evo hoću zastavljeno automobile da snimim, to je meni nešto što bih ja volio da imam. A kako bi mogao da zaštitiš uopšte taj neki rad da neko ne iskoristi? Mislim, neka prvo pitanje bude da li to može negde da se nađe osim kod tebe? Može da se nađe, ima internet prodavnica gde to može da se kupi, u stvari ne može da se dođe do efekta ako se on ne kupi. Odnosno, može da se kao ono što, recimo, YouTube, ti ne možeš kao zvanično da skineš video sa YouTube-a, ali postoje neki alati koji ti to omogućavaju, ali je kvalitet slike i zvuka mnogo lošiji nego što je to originalno. Da. I sad ti, kad bi pustio u bioskopu, to ne bi baš zvučalo i izgledalo kako treba. Mnogo je bolji kvalitet i zvuka i slika u bioskopu. Isto tako i za zvučne efekte. Ti možeš da preslušaš zvuk u kompresovan MP3 lošije kvaliteta, da ti stekneš utisak šta je to. A da ga ti takvog staviš u film i da pustiš u bioskopu, on će zvučiti loše. Ako onda kažeš, ok, ovo mi treba, sad ću da kupim, onda dobiješ fajlove u visokoj rezoluciji i onda to kad iskoristiš, to onda je mnogo bolje, zvuči, znači veći je frekvenski opseg, veći je dinamički opseg, nema kompresije, nema parazitnih zvukova, čuje se bukvalno, kad se uradi kompresija, one visoke frekvencije, to su neke stvari koje nema kada kupiš u visokom kvalitetu. I u stvari, svi ti
zvučni efekti, pa i, ne znam, vizuelni efekti, ne znam, ono, pucanj iz pištolja, ne pucaju oni stvarno jedni na drugi kad snimaju film, nego oni samo mlate ovako pištoljem, a onda se doda onaj pljesak da nakadnu u postprodukciji slike, ili da je u pozadini more, ili ne znam ja šta, svemirski brodovi, fotografije, sve se to kupuje, to je ono kao stok i medija, gde ti biraš šta ćeš, da, neke vektorske logo i tako dalje. Tako da ti, u stvari, kada kupiš nešto, da li je slika, da li je zvuk, da li je video, ti si samom tom kupovinom stekao pravo da ga koristiš dalje. Ili u takvom izvornom obliku, ili da ga modifikuješ za tvoje potrebe. Ako je slika, da li ćeš da mu promeniš boju, da li ćeš da je iskriviš, da li ćeš da je staviš u, kao pozadinu iza nečega, ispred nečega i tako dalje. I ti u stvari licencu postoji, za sve imaju različite licence, čak i za besplatne stvari. Ima ono Creative Commons. Znači, i to postoje više vrsta. Da li besplatno ga skidaš, ali ne smeš da ga modifikuješ. Ili, besplatno ga skidaš, možeš da ga modifikuješ. Besplatno ga skidaš i možeš da ga koristiš samo u komercijalno, samo u nekomercijalne svrhe, ili može i u komercijalno, znači sve su to različite. Sve mora da se, znači, ono objasni kakva je licencija, da, tako to. Tako da to sve piše tamo u toj licenciji koju ti treba u stvari da dostaviš uz to što prodaješ, i onda na osnovu toga da... Ja imam neke zvuke koje sam snimao i koje kao sam stavio na moj sajt besplatno da mogu da se skinu, ali onda sam stavio u toj licenciji, znači možeš da koristiš i komercijalno i nekomercijalno, i da modifikuješ ili da ga ostaviš kako hoćeš, samo me navedi da sam ja to uradio, ništa više. Tako isto... da ima i da ne mora i to. To je ono kao public domain, možeš da radiš šta hoćeš i nikom... ne odgovaraš za to. Ali ja sam naveo čisto, eto, jer to je onda za mene reklama da neko drugi može da vidi šta ja radim, pa... Ja, pošto da sam da malo u materiji, mogu da kažem da je ovaj tvoj posao veoma interesantan i opšte rad sa tim nekim kreativnim stvarima uvek može da bude interesantniji. Naravno, ako se više potrudiš i više znaš, imaš malo veće iskustvo. I za kraj jeste to pitanje, koliko je tebi interesantno to čime se ti baviš i da li si se nekad stavio sebe na neku ono klackalicu, možda sam mogao nešto drugo da radim u životu osim ovo? Pa, nikad mi nije palo na pamet da radim nešto drugo, ja svoj posao obožavam. Znači, to je, kad sam bio mali, još je bilo, roditelji kažu, najbolje da radiš ono što voliš, jer onda ne osjećaš neki teret, kao da si na poslu, da ti je teško, nego radiš, znači, ono što ti ispunjava, što ti pruža neko zadovoljstvo i još imaš, eto, zaradu od toga, živiš od toga, mislim. To je nešto što sam ja želeo sa 15 godina da se time bavim i uspeo. I živim od toga i zadovoljan sam, ne bunim se. Da li bi radio nešto drugo, pa ne pada mi na pamet šta. Mislim, verovatno bih mogao, ali ne znam da bi bio toliko srećan. Jedino ono, kad vidiš kao putuju po svetu, prave reportaže i žive od toga. E, to bi mi bilo kao možda u tom rangu. Ne kažem da bi volio više, nije ni to lako. Da si non stop ali je slično. Na putu. Ali jeste slično, da. Čak ima jedan, recimo, par... na YouTube-u imaju kanal koji putuju po svetu i snimaju zvuke celog sveta. Znači, gde god da odu, oni snimaju. Evo, sad su recimo u Japanu, idu iz jednog grada u drugi i snimaju atmosfere Japana, ne znam, vozove, restorane njihove, i bukvalno žive od toga. Znači, od fotografija koje prave na tim putevima, od zvukova koje snimaju tamo, i onda od tog novca idu dalje. Tako da oni su spojili, eto, lepo i to. Korisno. Znači, žena voli film i video i fotografiju, muž voli zvuk, i onda putuju i od toga žive i sreći su. Tako da su spojili jedno i drugo. To ne bi se bunio da mogu i ja tako. To bi baš bilo interesantno. E sad, koliko je to realno, ne znam. Vidjet ćemo.
kad dođem opet u emisiju za 10 godina, pa ćemo vidjeti da sam došao. Da. Danilo, hvala ti što si poželao da trajemo 10 godina i što si bio minimum, naš gost. To je to. Drago mi je da si ispričao priču iz svog ugla o profesiji kojom se ti baviš, da ćeš biti nekom inspiracije, da će ljudi koji gledaju ovaj podcast naučiti nešto iz ove priče. To bi bilo sve. Vi udarite ono zvonce, subscribe i hvala vam što ste bili uz Katarzu. Ostanite živi i zdravi.